Već sam se ispričao sa vrednim ljudima iz Fudbalskog saveza, ovim dobrim mladićima, marljivim momcima koji vole Srbiju, koji su mnogi iz svetskih klubova, neki iz domaćih, posle napornih sezona došli da se bore za svoju zemlju, da im poželim mnogo uspeha u Rusiji, da kažem da će cela Srbija, svaki njen građanin svim srcem da bude uz njih na svetskom prvenstvu i da od njih očekujemo odlične rezultate. Ja ne volim da govorim ono što govore svi drugi, pa idite, pa kako bude, to kako bude ne razumem, kao što se i mi takmičimo u nekim drugim stvarima, da svoju poziciju popravljamo, tako se nadamo da ostvarite dobar rezultat, verujemo u vašu snagu, timski duh, borbenost, znanje i na kraju to je najvažnije. Hvala vam što volite našu zemlju, hvala vam što se za svoju zemlju borite. Mi smo, želim to zarad javnosti, kažem, pomogli Fudbalskom savezu više nego ikada u finansijskom smislu, da bi sve moglo da protekne na najbolji način. Hoću da se zahvalim i brojnim javnim preduzećima koji su takođe pomogli. Ako o tome budu hteli govore ljudi iz Fudbalskog saveza, nek oni govore. Što se tiče nagrada, nagrade su rekordne. Malo pre smo završili pregovore sa Anom Brnabić, ministar financije i ja, i ovlašćen sam da saopštim da ukoliko naši momci osvoje prvo mesto na svetskom prvenstvu, da će biti apsolutno rekordna nagrada svih vremena, 10 miliona evra, da ukoliko budu osvojili srebrnu medalju 5 miliona evra, ali imaće nagrade od 500.000 ukoliko prođu grupu. Tako da sad ne govorim sve šta je osmina finala, šta je četvrt finale, šta je polufinale, ali razumeli ste me, ne mislim da je to za vas novac koji je presudan, mnogi od vas su više zaradili u životu od te jedne nagrade koja pripada svima, ali smo želeli da vam pokažemo i kažemo koliko je to važno za nas, koliko je važno za celu našu zemlju, da je predstavljate na najbolji mogući način, da se borite za crveno, plavu i belu boju, da se borite za našu himnu i za svakog građanina naše zemlje. A mi ćemo odavde sa strepnjom i nadam se uz mnogo radosti da pratimo svaki vaš susret i želim vam mnogo sreće, dobro zdravlje, mnogo uspeha i u ličnom, porodičnom životu i mnogo uspeha u vašem profesionalnom pristupu. Hvala Mladenu, hvala Aleksandru na pripremi ekipe, hvala svima drugima. Ja sam rekao, to su toliko dobri momci da mi verujemo u njih i iz tako dobrih porodica. Ja sam se sa Banetom našalio, kada smo mi išli u Mitrovicu i pitali ko su najugledniji ljudi, oni su rekli da nema časnije porodice od porodice Ivanović. I tako je sa svim porodicama ovih mladih momaka, ovih divnih ljudi i vi momci napred gurajte, ono malo što možemo, nešto smo pomogli. A ako budemo mogli više, pomoći ćemo još više. Hvala rukovodstvu Fudbalskog saveza na ozbiljnosti i odgovornosti. Mi od fudbalske organizacije očekujemo još bolje rezultate, pre svega za našu reprezentaciju, a podrazumeva se i za naše klubove. Hvala još jedan put. Pošto sam ja pogodio prošli put da ćemo da uzmemo 8 medalja na olimpijadi, ako se sećate, iako su se svi sprdali sa mnom kako je krenulo loše i kada je Novak ispao, pa su govorili gde su ti Vučiću 8 medalja, tačno smo 8 doneli s olimpijade. Rekao sam vam 12 u Tokiju. Sad vam kažem, mnogi će da se iznenade kako će naša reprezentacija da igra i ja verujem u ove momke i doći će mnogo dalje od onoga što su i mnogi skeptici u našoj zemlji pre svega, a i mnogi napolju predviđali. A podrazumeva se da švajcarsku reprezentaciju ubedljivo pobedite. Hvala.